TikTok da pustimo samo kako se zove Sabotaža. Tri puta ponovio, brate. i ovaj poslije. I da, evo ga što. Ok, kapiram, ba je ovi pevači, to što se ono kao tu, razumeš, naš, ali političari liče da se kače Bajo na naša leđa, ono preko nas da skupljaju te političke poene i to. Šta je Breskvica uradila, Bajo? Šta ti je Breskvica uradila? Riba mleko, Bajo, mleko. Znači, patriotalna Riba devojka. mleko. Riba mleko, e. Lepe pesme liče. Šta ti je skrivila? Ne diraj Breskvicu, Bajo. Ja kapiram, Bajo, ono mene, kada ciljaš, onaš, ono, ja sam kritičan, kao, može neko da izgine od čarape, Bajo. Pa... Da Singer nije cava, liče. Nikad neću prestati, Bajo, da šijem ljude patikom u glavu. Neće... Jevra, ali takve nebuloze izlaze iz njegovih usta, da je to nemoguće, bolje. Da, te mi oduzeti to. Jebem ti mater, Igore, brate! Prepade me! Kucno sam prvo. Pa ne čujem, slušam da Singer nije cava. Kaka Ne, si, bolje. riba Jesi je sladom? mleko. Ne da sam pojao sve. Pa znam, zato sam ti joj. Hvala, sad ih zmrzio sam. Nećeš, to te pitam. Neću sam, Zato sam pojao ne, to, to. to uz anime uveče. Si live? Jesam. Dobro, ništa. Aj, laku noć, želim ti se najbolje. Kako me lik, pa tebra! Čovek kušao tebra isprepada, dušu me bre, dušu mi uzao bre iz tela, jebote. Ne, a bukvalo, The Singer, brate, random word generator, bukvalo, tebra. To. Ali, Nećete sa... šta, kaže, brani Breskicu, Breskica dobila protekciju života, ono, ni kriva ni dužna, i lik je nazove mleko, brate. Mleko, mleko, da. Pijem ljude patikom u glavu. Nećete mi oduzeti to. Nećete sabotaža. Evo je, sabotaž! Sabotaža. Neću prestati, Bajo, da šijem ljude patikom u glavu. Neću prestati mokrim čarapama da gađam ljude. Neću sabotaža. Sabotaža, The Singer je tata, broj jedan, Bajo. Nikad neće ljudi prestati da vole moje čarape i da ih jedu, Bajo. To se nikad neće desiti, liče. The Singer nije cava, Bajo. Kakav bolesan. Prek, A to je zbog ovoga, ljudi, samo. ako niste upućeni. Znači, krenulo je ovako. Ovaj Draško Stanivuković, on je šta je, gradonačelnik Banja Luke, Da. objavio je ovaj TikTok. Jugice, desingerice, E, voćkice. Hrvati, ali razumete ovo? Šajmo se. Naša lipa Hrvatska. Šajmo da je? Jugice, desingerice, voćkice ili breskvice. Kako sebe nazivaju ovi umjetnici, više neće Pa da, moći što da... je Breskvicu bacio u mašinu, te vra? Mislim, ono, sve razumem, Burez, da kritikuješ ono da je Singericu koja ono gađa patikom ljudi u glavu i to razumem, ali te vra da je Breskvicu bacio u mašinu, Burez, čemu to, bukom? Brate, Hrvat sam čemu disrespekt, neće vas za tako, svi hejt, Burez. Da nastupaju u našoj Banja Luci. Liče, koji je to nivo inteligencije, ono Ej! minus milion, Bajo? Evo mene, Burez. Da ti kažeš da treba nešto zabraniti zato što neki lik Bajo baca čarape, Bajo, jesi ti normalan? Kao, ovo se deci pre... Pa nisam ti ja, liče, dečiji izvođač, Bajo. Nisam ti ja, dečiji izvođač. Pristija Branku kockica, liče. Uj... Nisam ti ja, Ako Branko... nekada... A? Prvi komentar. Draško neće u Mercedes. Singerica najjača firmetina, broj jedan, Bajo. Alo, bre. Da, ovaj je kao zabranio da nastupaju u Banja Luci ili šta će kao poziva ljude da zabrane, kako zove njemu, njegovo pojavljivanje na javnim ono manifestacijama, kurac palac.